Ovo predavanje uvodno sam nazvao CEO Agenda 2020. Naime, napravio sam jedno istraživanje i ono će ići svake godine na osnovu ankete IT direktora, znači na izabrane ljude išla anketa u januaru i februaru mesecu i na osnovu toga je deo ovog predavanja napravljen. Znači, CEO agenda je to šta CEO-i planiraju od onoga što svetski CEO-i rade da ubace u planove i programe za narednu sezonu, pošto je to rađeno 2019. za 2020. A ove godine ćemo takođe da radimo tamo u novembru, pa vas molim da mi pomognete i da se odazovete. Nema mnogo pitanja, ima jedno 15-ak pitanja, da to uradimo kako treba. Znači, odatle sam izvukao i centralna tema ovog skupa je izgradnja digitalne platforme. Tema je znači digitalna transformacija. E da vidimo, najduža digitalna transformacija, bar po onome što sam ja našao, se nalazi u vojskama sveta. Vidimo vojnika britanskog iz Prvog svetskog rata. I sad, ovaj britanski vojnik je bio opremljen puškom, pa je onda imao, ovde je bila ova, bočica, da kažem, ili boca za vodu. Dobro, imao je cipele, ne znam, ovde fišeklije za metke, pošto ova puška bila sa pojedinačnom paljbom, pa je imao pozadi jedan ranac i tako dalje, još po nešto, jedan dodatni ranac ovde, na kraju krajeva svi koji su služili Jugoslovensku narodnu armiju bili su slično opremljeni, znači do negde 80. godina. E sad, kako izgleda digitalizovani vojnik 21. veka? Ovo je američki vojnik u sastavu NATO. On ima ovde su neke dodatne kombinacije, ima baterijsko pakovanje, kao u bejzbolu, ono američkom fudbalu, radio vezu da komunicira sa svim ostalim kolegama, pa su te poruke šifrovane, pa ima ovu, kako se zove, night vision digitalizovani, pa na kraju krajeva ima komplet radio opremu na glavi da može slike da šalje, preko satelita, radio veza, kome god to treba da stigne. Znači, vojnik 21. veka će biti jedno čudovište, digitalno transformisano, unutra je samo jedno ljudsko biće koje treba da puca iz ovakve jedne puške koja ima po par stotina metaka i tako dalje. Naravno, on mora da ima vodu, pištolj, nož, šta ja znam, kao i ovaj tamo, malo je bolje odeven i opremljen, mora da ima opremu i za pustinsko ratovanje i za ratovanje po snegu i ledu, ali s obzirom da je ovo globalno otopljavanje, on je praktično laganije odeven nego što je onaj iz Prvog svetskog rata. Sljedeći pojam koji bi za početak hteo da vam rastumačim je koja je razlika između elektronskog i digitalnog, malo mi to koristimo svaki dan. I evo oni koji su došli avionom, u zavisnosti od toga kojom su aviokompanijom leteli, dobili su ili ovakav boarding pass bez ili sa 2D bar kodom, ili su na mobilnom telefonu mogli da prate informacije o letu. Naravno, na isti način i ovdje ima neki 2D bar kod se prijavljujemo, čekiramo ili slično, možemo i da se čekiramo u napred ako nemamo prtljag. Ovo gore je primjer elektronskog boarding pasa, ovo je primjer digitalnog boarding pasa i praktično tu na prvi pogled nema razlike. Ali gde je razlika? Pa razlika je kada na onoj glavnoj tabli počne da izlazi informacija o kašnjenju. Na ovoj karti nemamo te informacije, na telefonima se pojavljuje informacija o kašnjenju, tako da ovaj update kod ovog digitalnog boarding pasa imamo automatski. E sad, ono što sam paralelno s ovim hteo da vam prikažem, znači, mi kad idemo u digitalnu transformaciju, sve to super i sjajno, ali šta nije sjajno, moramo da se uklopimo u trenutno postojeće zahteve poslovanja i onda je jedna od primjera koji sam ja uzeo je prezentirala firma Geovia ili Geovia, koja je kompanija firme Dassault. Oni su, da bi prezentirali digitalnu transformaciju i koliko to otprilike traje i šta oni rade, oni inače prave softver koji daje najbolje rešenja da li da se uđe u eksploataciju novih nalazišta ili ne, pa kažu ovako. Oni prvo treba da otkriju to nalazište, znači to nisu neke sitne pare.
Ove, znači, onda da ocene da li će tu da bude, ako je površinski kop ili rudnik, da li će da ulaze u tu investiciju, pa moraju da kažu, ok, ulazimo u investiciju, pa onda krećemo sa iskopavanjem rude podzemno ili nadzemno, pa onda ulaze u proces, znači to već počinje da biva mašinerija, onda krenu da prodaju to i na kraju, ukoliko dolazi do iscrpljenja, mora dođe do nečega što se zove rehabilitacija rudnika. Ovo minimum traje 30 godina. Znači, oni kada prodaju svoj softver kažu, aha, mi potpisujemo ugovor da neko kupi naš softver sa svim update-ima na 30 godina. Znači, nisu sve digitalne transformacije tako jednostavne i brze i možemo to da uradimo za dan. Sljedeći pojam koji je bitan za digitalnu transformaciju je, evo ja ću iskoristiti ovaj engleski termin resilience, to je kapacitet da se brzo oporavimo od poteškoća, a prvi pojam koji nam pada, ako pokušamo da nađemo sinonim, onda je sinonim za ovo elastičnost, ali resilience nije elastičnost, nego ajde pokušamo da nađemo neki sličan pojam, znači koliko brzo može kompanija da se oporavi kada uđe u ove poteškoće, a mi možemo time što smo recimo zadali zadatak sebi da idemo u digitalnu transformaciju, da zapadnemo u pojedine poteškoće. E sad, ovaj prethodni pojem je na jedan drugi način definisao Svetski ekonomski forum prošle godine. Svetski ekonomski forum je rekao da postoji pet tipova organizacionih poteškoća ili rizika, ekonomski, okruženje, geopolitički, društveni i tehnološki. Mi za ovaj geopolitički recimo vidimo kakva je sada bitka za naftu, Iran, ostatak sveta, da li će cena nafte da poraste ili da skoči, pa se tu koriste sva moguća oružja, pa onda Rusija, kako se zove, Južni tok, ili već sad je već Tursko, ne znam kakav tok, znači tu se sad traže neka kombinacija, ali to ne može tako brzo da se uradi. Što se tiče okruženja, mi imamo tu problem da jednostavno i brzo reagujemo na katastrofe kao što su poplave. Pa mi ovde vidimo da se klime menja, a sad se postaje jedno pitanje koje ne bi to ovde da diskutujem, da li se te poplave izazivaju u nekim delovima sveta i suša kao kontra, namerno ili slučajno, ali kako reagovati na to ukoliko naša kompanija zavisi od okruženja. Ekonomski, društveni, tehnološki, to je sve ovo mnogo jasnije. Postoji, znači, jedan framework za organizacioni resilience framework koji je definisan standardom ISO 22.306/2017. godine i praktično to je sposobnost organizacije da opstane, da apsorbuje, da se oporavi i da se adaptira na probleme koji se ovde javljaju. I postoji jedno udruženje koje se bavi ovim resilience frameworkom. Međutim, ne bi ja dalje od ovoga, sem da napomenem da osim ovog standarda postoji još jedna druga serija standarda, ali nije ovo kompletna lista, čućete vi danas još toga. Postoji jedna druga serija standarda koja nas vodi u digitalnu transformaciju, ali postavljamo pitanje, ako moramo da koristimo sve ove standarde, da li mi imamo dovoljno para i vremena, jer mnogi standardi zahtevaju dugogodišnje bavljenje tim standardima da se napreduje. Odgovor je naravno da ne moramo, ali velike kompanije koje su krenule u neku standardizaciju pa planiraju neku drugu, još su u fazi digitalne transformacije, mogu da koriste. Koji su pokretači za ovu elastičnost, da tako nazovemo? Znači, ako je u sredini organizaciona elastičnost, leadership, kultura, ljudi, procesi, infrastruktura utiču da mi možemo da napredujemo dalje. Iza toga idu četiri dodatne karakteristike, to su obim u kojima možemo da nastupamo, varijetet, brzina i vrednost koju dobijamo odatle. I praktično to je jedan zatvoreni skup unutrašnjih vrednosti kompanije, odnosno ono na što mi možemo
da utičemo i ono što treba da dizajniramo. Međutim, postoje spoljni procesi, videli smo iz onoga što je rekla Svetski ekonomski forum. To su prirodne katastrofe, pravno-regulatorne situacije, telekom recimo, ili eksploatacija nafte i gasa potpada pod to, sve karakteristike digitalnog poslovanja koje se praktično poredi sa nuklearnim dejstvom i katastrofama, geopolitičke, biohazardi, katastrofe vezane za odnos čovek-mašina potpadaju pod taj deo spoljnih uticaja. Da li mi moramo da vodimo računa o svemu ome? Pa, George Westerman, koji je sa ovog MIT-a Sloan Management Review, oni izdaju i tu imate jako puno digitalnoj transformaciji, oni su prvi počeli da pišu o tome, znači 2012. su izdali prvi, izveštaj, on je u proleće 2018. rekao, vaša kompanija ne treba da ima digitalnu strategiju, vi samo treba da imate bolju strategiju i da je konvertujete u digitalnu. Znači, ne morate vi sad da radite sve od nule. Međutim, postoji i druga ideja da se sve to baci i da se krene odjedanput u digitalnu strategiju i to su trenutno dve različite borbe iz nule ili nastaviti. Znači, evolucija ili revolucija. Možemo da pričamo i zato ovaj skup namenjen ovde šta bi tu bilo bolje od onih koji su ovde i započeli tu priču. Kada govorimo o digitalnoj poslovnoj transformaciji, tri su otprilike neka cilja ispred nas. Ambicija tu radimo kako da to kreiramo i kako da isporučimo. Od pet novinarskih pitanja koji počinju sa W i jedno sa H, why, what i how, uzeli smo ova tri od tih pet. Znači, dizajn je ono kako mi treba da kreiramo poslovnu INT je informacionu i tehnološku strategiju, ne IT, nego INT. Malo je šira priča na pitanje kako imamo izradu strateškog plana, a na pitanje zašto mi moramo da napravimo nešto što se zove Digital Business Ambition Canvas. E sad vidjet ćete šta je to. Ostavit ću ovaj naziv. Pri tome mi moramo da odgovorimo na ovih pet ključnih pitanja, opet W, H, šta će se desiti sa nama i našom industrijom, znači mi imamo i konkurente, jer tako pravimo digitalnu strategiju, ali imamo konkurente. Konkurent Alibabe je eBay i kontra, znači oni moraju da vode računa šta će tu da se dešava, ne mogu oni da kažu mi ćemo da radimo ovo, a bez obzira što je Alibaba iz Kine, pa kažu mi imamo veliko kinesko tržište i ono što se dešava sve vezano za Kinu, već moraju da uzmu u obzir da su njihovi klijenti širom sveta. Šta mi treba da uradimo po pitanju toga, kako da znamo da ćemo biti uspešni, ko je vlasnik našeg putovanja, da li smo mi sami ili je neko drugi, pri tome treba da vodimo računa da ovo traje malo duže i da neki ljudi mogu da se promene i gde da investiramo. Pet pitanja, znači, na koje treba da damo odgovore, ali ne znam da li ste imali ikad šanse da vidite nešto što se zove Business Model Canvas. Da li je ovo neko koristio, nek digne ruku, da li koristite ovaj Canvas? Tek poneko, dobro. Šta je ideja sa ovim Canvasom, ovaj klasičan ovaj Canvas? Jednostavno se ovako nešto stavi prilikom izrade novog projekta na tablu i onda na ovih, koliko ima, 6, 8, 9 pitanja, jednostavno treba da svako da neko svoje mišljenje, uzimamo one stikere, pa ih lepimo na temu koji su ključni partneri, ključne aktivnosti, ključni resursi i tako dalje, svako treba da da mišljenje, izlepimo, potpišemo se ili se ne potpišemo, možemo i u bojama da stavimo i sada diskutujemo. Kad se nešto promeni u našim glavama, mi to istumbamo i krećemo da radimo projekat. Znači, ovaj Canvas se koristi, sad ćete videti, malko je adaptiran u nešto što se zove Digital Business Transformation Canvas, to sam malo prepomenuo. Znači, ima on slične, na slična pitanja treba da damo odgovore, znači, opet ambicija koje su KPI-ovi digitalnog poslovanja, organizacija, poslovna platforma i tako dalje. I nikako ne smemo da zaboravimo dva ključna pitanja, koji su troškovi i koliko para mi možemo da očekujemo toga. Mislim, nećemo ništa da radimo tek da bi radili, da bi kazali, ali smo se digitalno transformisali, gde su tu pare? To su ova dva posljednja pitanja.
Znači, hajde da pokušamo da odgovorimo na par od ovih pitanja, nećemo na sva. Šta se dešava u našoj industrijskoj grani? Pa je ovako, Gartnerova jedna prognoza koja otprilike treba da dobaci do kraja sledeće godine kaže, imamo fizički svet i treba da se pretvori, da se konvertuje kompanija u digitalni svet. Karakteristika fizičkog poslovanja su čine ljudi, samo poslovanje i stvari. Znači, od stvari smo Internet of Things, internet stvari dobili, a da bi došli u digitalno, mi moramo da upotrebimo malo više analitike, dosta komunikacija, a ovo sens, između ostalog, znači da koristimo i sve moguće tipove senzora za prikupljanje podataka i da dejstvujemo. Kako to radimo? Pa jednostavno tako što moramo da napravimo vođstvo i da se adaptiramo na viziju kompanije. To moramo da uradimo prvo. I to do 2020. godine. Dobro, bit će možda ovo malo pomereno, to je bila prognoza od pre par godina, ali ja sam stavio koje su granice za sve ovo. Sljedeće ključno pitanje na koje treba da odgovorimo, kako da mi znamo da to što smo krenuli da radimo, da smo uspeli? Model za poslovanje je bio, ok, imamo tri ključne stvari, optimizaciju troškova IT-u, digitalno poslovanje i optimizaciju troškova poslovanja. I to je bila ideja praktično još uvek i u mnogim firmama danas, ali danas moramo da dodamo za ovo prvo IT metriku, znači moramo da se bavimo metrikom, kako da znamo da smo uspeli, kako da ovu metriku vezanu za prihode i vodeće ili glavne indikatore, kako to da odredimo i kako celokupnu poslovnu metriku da namestimo. Znači, triput meri jednom seci, jer tako? Znači, te metrike dok ne napravimo, mi jednostavno ne možemo, kažemo, da smo krenuli u ovoj, kako se zove, ono što nazivamo ambicije vezane za digitalno poslovanje u samoj kompaniji. Ko je vlasnik našeg putovanja u digitalnu transformaciju? Hajde najprije ću da pomenem da mi treba da napravimo digitalni tim. Imamo za stolom izvršnog direktora ili izvršnih direktora, imamo generalnog direktora, bez njegove pomoći ništa, ili borda direktora ovde, pa tu treba da budu ljudi koji se bave supply chainom, human resource, chief financial officer i njegov tim, CEO i IT podrška, to je ovo istraživanje i razvoj, IT team, chief marketing officer, prodaja, to je znači jedan tim koji treba da jednostavno pokrene celu ovu priču. Znači, ne znam koliko razlikujete intelligent i intelligence. Intelligence je poslovno obaveštavanje, business intelligence je poslovno obaveštavanje, jer kao što je CIA, Central Intelligence Agency, znači centralna obaveštajna služba, tako i ovo je, znači, informisanost o svim ovim događajima. Kakvu interakciju imamo, to je vezano, znači, za ekosisteme. Kako da teramo naš biznis, između ostalog, to je glavna uloga IT sistema. Kako smo angažovani, pošto svaka kompanija živi od kupaca, jer tako, kako mi interagujemo s kupcima? Pa evo ga primer, ne znam, kad kupujete opet od AliExpressa ili od Amazona, vi kupite nešto digitalno, a odmah dođe neko da vas posle izvesnog vremena pita da li ste zadovoljni ovim proizvodom, znači elektronski vode računa svim kupcima. Mi danas kad odemo da kupimo gorivo na pumpima, niko nas ne pita da li vam je gorivo dobro, nego teraj, dođi ponovo, moraš da... Znači, nisu svi tipovi poslovanja, ne voze se na isti način. Ali isto tako, ako smo u oblasti telekoma, vrlo često dođu i pitaju nas, naročito internet provajderi, da li ste zadovoljni našom uslugom ili niste, hoćete da se širite i tako dalje. Znači, vodimo računa ko su naši kupci, a sve više naših kupaca će biti u digitalnoj sferi, kupovaće i plaćaće preko interneta. Nikad mi nećemo moći da natočimo gorivo tako što platimo preko interneta i sutradan da nam rezervoar u automobilu bude puno, da ne odemo na benzinsku pumpu. Znači, to se nikad neće desiti, ali kad kupimo nešto preko, da kažem, ovih koji se bave elektronskim poslovanjem, mi vrlo jednostavno to dobijamo za par dana na naše kućne adrese i zadovoljni smo ili nismo zadovoljni time što smo dobili. Inače, za ove koji nisu iz Srbije, vrlo često su ovde domaće kompanije,
po modelu C2C, znači kupite neki mobilni telefon, a dobijete kamen za kupus i tako dalje. To je stizalo ovde na ovoj, kako se zove, adrese ljudi, pa su morali da se žale da se onda vraćaju pare i tako dalje. Ali ne govorimo o tome, govorimo o onom realnom proizvodu koji svako kupi. I kada je u pitanju, kad su u pitanju stvari, znači tu ide ova komplet senzorika o kojoj nećemo danas. Obaveštenost, centar svega je kako mi donosimo odluke. Znači mi moramo da imamo jednog ili bar po nekoliko ljudi u nekom departmentu koji se bavi obaveštavanjem svih ovih na neki od načina koje mi znamo. E da vidimo gde ovde naše ključne role, kako se zove, to su znači ključne discipline u firmi učestvuju. Za kupce su takozvani experience dizajneri, njih ima sve više i više danas. Pa onda za ekosisteme su product manageri, API product manageri ili čak ovde i cyber security eksperti moraju da dođu. Za IT sisteme su arhitekte za računarstvo u oblasti, pa onda mega vendor manageri, rukovodioci za rad sa velikim dobavljačima ili kupcima. Pa onda su ovde oni koji su vođe u oblasti IoT-a i ovde u sredini dolazi Chief Data and Analytic Officer. Znači jedno novo zanimanje koje se sve češće rađa. Ali da vidimo, prošle godine smo ovde pričali koje su glavne role u IT-u, ali da i umeđu vremenu su se desile neke stvari, da vidimo kako su, koje su nove tendencije. Znači, pod IT direktorima, odnosno CEO-ima, samo da vam dam ovde informaciju, ali dobit ćete posle i slajd. Mi smo prošle godine radili jednu anketu i došli smo do zaključka da Srbija ima 47 CEO-a i onoga što se naziva načelnik sektora i tako dalje, još 11. Znači, bilo je negde 58 ljudi. I ovde smo očekivali da bude tako tih 50-ak ljudi, ne više. Ove godine se situacija malo promenila, pa su neki koji su ovde bili da skupu jednostavno videli i prepravili su organizacionu strukturu i ove godine Srbija ima negde tu možda 65-70 jednih i drugih zajedno. Znači malo smo otišli na gore. A šta je, kako se zove, ko može da nosi naziv CEO? Pa onaj koji ima ovih 8 rola ispod sebe, znači onaj koji ima šefa za security and risk management, pa za kompanijsku arhitekturu, za poslovno obaveštavanje i upravljanje informacija, upravljanje poslovnim procesima, IT infrastrukture i operacije, sourcing i vendor management, znači da li ćemo da radimo nešto u kući ili ćemo da delegiramo, s polja, application management i program and portfolio management, znači ovih 8 podrola, ko ima, taj može da kaže da je CEO. E sad, vidjet ćete jedan slajd kasnije, malo ću da promenim priču, ali ovo je ono generalno što su svetski trendovi. Međutim, u digitalnoj eri mi moramo da dodamo ovde još nešto. Ne tako davno, negde 2016. godine, bilo je predviđeno da se do 2020. godine formiraju posebni timovi koji su vezani za ono što nazivamo digitalno. E sad, znači, 2020. godine kompanije veće, ovo sve govorimo o velikim kompanijama, bi morale da imaju arhitektu za digitalnu tehnologiju, Enterprise Information Architecture, znači Cyber Security and Risk i industrija, kako se zove, industrializovana IT infrastruktura. E sad da vidimo dokle smo mi stigli. Za te dve, do 2020. dva nova zanimanja, Chief Digital Officer i Chief Data Officer, su trebala da se tu izgenerišu po svim svetskim firmama, ali da li je tako? Prošle godine na ovom skupu, kad smo radili anketu, rekli smo da Srbija ima samo jednog Chief Digital Officera. I taj Chief Digital Officer nije ovde, bio Aleksandar Bjelić iz MMK, kako se zove, grupe, ali su onda mnoge firme shvatile da treba da to zanimanje uvedu u opis radnog mesta i nešto su se malo stvari promenile, vidjet ćete kasnije, ne mnogo, ali par ljudi je još tu postalo, kako se zove, dobilo je tu infrastrukturu. Evo i tog sadržaja, znači 8 onih rola, plus ove dve dodatne, Chief Digital Officer, Chief Data Officer, uzorak je bio 45 srpskih
kompanija iz Top 100, znači ostale nisu htjele da odgovore. Svi su imali IT infrastrukturu and operations, a Chief Digital Officer i Chief Data Officer, ovo istraživanje iz februara ove godine, je sa onog jednog se podiglo na 7, odnosno 8 njih. Znači, bukvalno sam anketirao one koje sam zvao na taj skup, nisam širio ovaj skup, ali su neki podigli na taj nivo. Pogledajte kako je ovde cika-caka, znači, neke kompanije imaju isto po par ljudi u oblasti sourcing and vendor relationship, ne, oni sve hoće da rade ovaj, kako se zove, za sebe od svojih para, ne, slabo se snalaze u outsourcingu i tome slično. E sad, kome raportira ovaj digital business, neki officer, da ga nazovemo privremeno tako, ovde imamo par modela. Prvi model je da ako je na čelu kompanije predsednik kompanije ili ovaj izvršni direktor, da digital business team ili pojedinac raportira IT, ovde imamo osnovne poslovne jedinice, HR i ovde su finansije. To je jedan od modela. Drugi model je da ovaj raportira svako od njih poslovnim jedinicama, znači da nisu u okviru IT-a, nego da budu vezane za određene poslovne jedinice. O nekoj poslovnoj jedinici treba digital business team i oni će da ga oforme, oni između sebe sarađuju ili ne sarađuju mnogo, ovaj, kako se zove, to zavisni od veličine firme, da li su locirani na istom mestu, dislocirani i tako dalje. Ovde, ova treća je interesantna, znači to su posebne, to je posebna poslovna jedinica. Znači oni su na nivou ovaj C-level managementa, znači tu postoji digital business team koji ne raportira IT-u, već direktno u timu koji raportira izvršnom direktoru. Četvrta kompanija je da budu ovaj, jedinice podeljene po sektorima, znači da se jedan veliki tim za pitanje određenih projekata ovaj, podeli po ovim poslovnim jedinicama, znači njihov šef ili cela grupa je na ovom C-level nivou, ali su određeni timovi vezani za određene poslovne jedinice. I to je praktično, ta četiri modela, postoje još neka dva hibridna o kojima ne bih, mislim da u Srbiji, ovaj, kako se zove, ovde na Balkanu nema reči o tome, ali to kad su velike multinacionalne kompanije, kome one sada raportiraju, a mogu da raportiraju i ovom, kako, ne, ovoga i pet, izvinja se. Mogu da raportiraju i generalnom, ovaj, kako se zove, direktoru, predsedniku grupe i tako dalje. Znači, može sada IT da bude, po znacima navoda, za nijansu diskvalifikovan i po novom će možda biti i ovo, da bude zajedno sa digital business teamom, ali da mu se spusti rola za jedan nivo, da budu na nivou 3, a da je, ovaj, kako se zove, za digitalno poslovanje, ovaj šef u stvari tu na mestu IT direktora. Znači, to je vrlo, jedno, vrlo izvestno je da može ovo da se desi ovaj, vrlo brzo. E sad, svi oni moraju da vode, još jedan put ponavljam samo na drugi način, sliku o nečemu što se naziva Digital Business Transformation Canvas. To je praktično onaj skraćeni canvas bez ona dva poslednja bloka gde se govori o tome da tu mora da se vodi računa i o troškovima i kako, što kažu, kakve koristi organizacije ima od svega toga. Koji je na kraju krajeva model za poslovnu transformaciju? Znači, izvršni direktori i njihovi timovi moraju da formulišu šta su to tačno njihovi proizvodi, usluge, procesi, koji su lanci snabdevanja. Ovde treba da vodimo računa da samo lanci snabdevanja ne egzistiraju u ovim, kad je u pitanju fizička roba, nego tamo gde i nije fizička roba, u telekom ovaj domenu takođe postoje lanci snabdevanja, organizacione karte i jednostavno da pokušaju da obezbede uspeh. Za taj uspeh mi danas baziramo celu priču na takozvanim platformama. I vidjet ćete, ja ću nabrojati jedno par platformi koje su bitne, ali, znači evo, imamo platformu ovaj, sa poslovnim modelima, pa ne znam, platforma za vođstvo, za talente, znači talenti su jako važni, ovaj za, da kažem, isporuku, dole je IT infrastruktura, međutim, fokus naše prezentacije su ove dve poslednje platforme. Pri tome treba da znamo
da je naš biznis odavno postoji ova definicija bimodalni. Šta znači bimodalni? To nisu dve različite organizacije u poslovanju, već je to praksa da se rukovodi sa dva različita stila rada. Jedan je fokusiran na predviđanja i predvidljivost, a drugi na uvođenje i eksploataciju, istraživanje tih mogućnosti. Znači, šta je mod 1? Mod 1 je optimiziran za oblasti koje su koje možemo da predviđamo. Znači, tamo gde ne možemo da radimo predviđanja, nećemo da uvedemo mod 1. I moraju da budu dobro shvaćene. Fokusirane su na sve što je poznato za, kako se zove, pri tome moramo da vodimo računa da celo okruženje mora da bude prevedeno i transformisano na digitalno okruženje. Dok mod 2 je istraživački eksperimentalni deo koji pokušava da reši sve naše probleme i da optimizuje ove oblasti koje su nejasne. Znači, otprilike tako ćemo da podelimo to poslovanje. Vidimo da su te platforme moćne, ova koja je vezana za IT, praktično šire okruženje su kompanijsko okruženje i onda ekosistemi, znači interakcija sa ostalim rešenjima i kompanijama sa kojima mora IT i cela kompanija da sarađuje, tako da znamo da ove platforme moraju da se kreiraju i da praktično predstavljaju jedan moćan alat. I sad dolazimo do nečega što bi praktično mogli bi da nazovemo digitalna transformacija verzija 2.0. Zašto 2.0? Zato što je firma Capgemini 2012. godine napravila model koji je bazirao na nekih 12 elemenata, pa su onda počele kompanije da uvode tih 12, pa su tu zahtevali ovi ISO i neki drugi američki standardi i onda su se mnoge kompanije saplele. Saplele su se, videle su da ne mogu sve da uvedu, da su nešto morali da izbace, nešto da negde da upotrebim taj termin da isfušare i to je sve sad skupljeno u 4 modula i 2 karakteristike koje svaka kompanija mora da ima da bi mogla da funkcioniše. Znači, na mestu broj 1 je njegovo visočanstvo kupac, sve vezano za kupca, ono koje kupuje od Alibabe ili ovo koje kupuje business to business od bilo koga, mora da bude ovde. Znači, finansije, naplata, po mogućstvu, ako neko plati, da kažem, odmah ili unapred, da dobije određenu količinu popusta, ako često kupuje od nas, da dobije dodatnu količinu popusta, da imamo kako s tim parama, šta da radimo. Treća karakteristika su mogućnosti, znači resursi, koje treba da kombinujemo u okviru organizacije, kako bi kompanija dala dodatnu vrednost. I ovo četvrto, vezano za ove prethodne tri, je predlog vrednosti kompanije. Pri tome mora da vodimo računa o prihodima i o troškovima. Znači 4 plus 2. Ako toga nema, možemo da kažemo da od digitalne transformacije nema ništa. U jednoj anketi koje su radile mnoge kuće, ovo je anketa kompanije Gartner, znači koje alate ili grupe alate imamo na raspolaganju i na ovom skupu ćete čuti neke od njih. Znači imamo poslovnu analitiku, poslovno obaveštavanje analitiku, usluge pod oblacima i rešenja koje nam se nude, digitalizaciju i digitalni marketing, sve vezano za infrastrukturu i data centre, mobilnost i mobilne aplikacije, cyber and information security, tu ćete imati par predavanja na ovom skupu, ERP i ovde poslednje networking, voice and data communications. Vidite kako su svetski IT-ovi glasali šta im je prepotrebno, šta manje potrebno. Ovde ima par slušalaca iz industrije. Znači, mi sad svi pričamo o industriji 4.0, jer tako, pa da vidimo kako digitalna transformacija utiče na industriju 4.0. Ovaj slajd smo videli malo pre, da vidimo od svega toga zajednički su troškovi i prihodi. Ovo prvo su povezani kupci, iskustva kupaca. Mi danas i automobilska industrija kao primer teži da napravi automobil po meri svakoga. Znači, vi danas vrlo jednostavno možete kažete hoću automobil sa tim i tim karakteristikama, to može da se proizvede i praktično će vam u trenutku računar izbaciti cenu.
pod ovim ovde delom, kako se zove, ispadaju, znači izlaze transformisani proizvodi, koristimo Internet of Things, Machine Learning, Augmented Virtual Reality, imamo performanse proizvoda i to sve povećava produktivnost. Takođe, uz upotrebu ERP-a, CRM-a i ovih drugih strategija, uključujući marketinške, mi pojačavamo kapacitet kompanije i ovde dolazi na kraju cela ova klasa optimizovane proizvodnje, znači gde moramo dodamo i senzoriku i analitiku pod cloudom. Ono što mnoge kompanije rade, bez obzira da li su kategorije trgovac Alibaba, AliExpress ili mnoge druge, jednostavno pokušavaju da pređu na model koji bazira na pretplatama, na nekim internet sajtovima da se otvore nalozi i da onda možemo da praktično trgujemo preko interneta da zadovoljimo onih šest karakteristika od malopre. Evo sad za sam kraj par detalja vezanih za ovo istraživanje koje sam naveo, znači koji je nivo zrelosti srpskih kompanija za 2019. godinu? Ciovi su odgovorili ovako. Imamo ambicije da uvedemo digitalizaciju. Mi koristimo verziju 1.0, to je ona sa puno nečega, pa smo se zaglavili najverovatnije. I mi smo u fazi intenzivne digitalizacije procesa. Ovo treba da znamo da su kompanije različite, pa kad pokupimo odgovore vezano za industrijske vertikale, za državni sektor i tako dalje, onda smo dobili otprilike ovakvo rešenje. Ovde nije po vertikalama dato. Da li kompanije mere povratak u investirano? To su iz onog digital canvasa, one poslednje red, one dve stavke, investirano u digitalno u Srbiji. Pa kažem, mi nismo ni počeli, a neki kažu mi imamo neku metriku, otprilike pola-pola, a sad pitanje da li su oni uopšte razmišljali, da li su dokle su krenuli. Koja je uloga CIO-a u novom poslovnom modelu? To je interesantno vezano za onih pet tamo što sam vam pokazao struktura. A znači, vodeća, delimično su uključeni 18%, uglavnom su uključeni 15%, u potpunosti su uključeni 33% i nisu uključeni 3%. Znači neke kompanije od onih 30 i nešto, koliko sam tamo, 43 anketiranih, nisu ni uključeni u celu priču. Da li dobiju podršku od rukovodstva? Tipično 65%. Snalazimo se kako znamo. 14, ja mislim da je ovaj procenat nešto veći i van serijsku podršku 21%. I za sam kraj, za ovaj skup i kao rezultat ovog skupa sa kolegom Milovanom Matijevićem, koji će sutra biti prvi izlagač, planirali smo da napravimo jednu knjižicu koja se zove Digitalna transformacija strategije i mislimo da ćemo to vrlo brzo da uradimo, pošto mi uglavnom svu tu masu materijala imamo. Pa evo sad ovde najava, ko želi ovo da kupi, može da se javi, daćemo i neki popust, Milovane, u zavisnosti od toga koliko se vas javi. Možete na moj mail da pišete da vas ovako nešto interesuje. I od mene je to, ako ima pitanja, dobrodošli sa pitanjima, ako ne, idemo na kafu. Evo, ja sam minut ranije završio nego što je predviđeno bilo. Pitanje ima, nema. Kafa je u predsudu.